Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u novo izdanje emisije Žene na svoj način. Večeras ćete upoznati našu mladu sugrađanku Jelenu Vujačić, psihologa, koja se nalazi pred završetkom doktorskih studija na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu. Jelena, dobroveče i dobrodošla. Dobroveče, drago mi je da ste me pozvali i nadam se da ćemo večeras pružiti gledalcima neke zanimljive i korisne informacije. Hoćemo svakako, to sam sigurna, s obzirom na to da je spektar tvojih interesovanja zaista širok, ali nekako ćemo se u ovoj emisiji skoncentrisati na psihologiju, ono što je tvoja struka i ljubav na kraju krajeva. Pa od kada datira to tvoje interesovanje za psihologiju? Prema psihologiji. Prema psihologiji. Da. Pa generalno bih mogla da kažem da je moja ličnost takva, da sam ja od najranijih dana nekako baš bila u velikoj meri skoncentrisana, što se kaže introspektivno jednostavno, da sam bila skoncentrisana na unutrašnja zbivanja, na emocije, na razmišljanje o svemu tome, na doživlja i nakon mene je taj aspekt uvijek bio dosta izražen. Tako da jeste taj psihološko-emocionalni deo meni skoro od uvijek, da tako kažem, bio blizak. A što se tiče samog odabira studija psihologije, to mogu čak da kažem da je bilo i relativno slučajno, zato što su me mnoge stvari zanimale i još uvijek me danas zanimaju mnoge stvari, tako da nekako neki sticaj okolnosti me odveo u pravcu studija psihologije. Ne mogu da kažem da mi je žao, naprotiv, jako sam se lepo pronašla u tome što radim, naročito u onom segmentu rada sa klijentima, odnosno psihoterapije i psihološko savjetovanje. Tako da, eto, da kažem, jedan srećan sticaj okolnosti koji me odveo na pravi put. Dobro, šta se to desilo u toku studije pa si shvatila da je to zapravo pravi put za tebe? Desilo se da sam se susrela sa Bahovim cvetnim esencijama, to je bilo u stvari van studija. Bahove cvetne esencije su biljne esencije koje su baš usmerene na emocije i mentalna stanja i one su potpuno čiste, prirodne, mogu da ih koriste deca, bebe. Znači, nemaju apsolutno nikakva ograničenja i nikakve kontraindikacije za razliku od zvanične farmakoterapije. I ja sam imala lično iskustvo da ih probam i bila sam zaista u potpunosti oduševljena sa njima, koliko su s jedne strane čiste, a sa druge strane koliko zaista pružaju divan osjećaj i razrešenje nekih problema. I onda sam ja u tom momentu odlučila da se bavim sa njima. Moj rad sa Bahovim cvetnim esencijama dugo je bio potpuno ilegalan, da tako kažem, zato što se o Bahovim cvetnim esencijama u Srbiji jako malo znalo, u stvari nije se ništa znalo. Generalno svest o radu na našim emocijama, na našem psihološkom je u našoj zemlji još uvijek bio na mnogo nižem nivou. Danas jako puno ljudi shvata važnost psihološkog, emocionalnog rada i na tome osvešćuje neke svoje negativne obrasce. Znači, i spoljašnji i unutrašnji faktori, ja tako kažem, su tada bili, išli mnogo manje u prilog bavljenju cvetnim esencijama, ali nema veze. To su bile godine kroz koje sam ja lično rasla kao praktičar i u jednom momentu sam saznala da je u Beogradu osnovano udruženje. Završila sam edukaciju. Milena Kostić je psiholog iz Beograda koja je u Bahovom centru u Engleskoj završila baš za edukatora. Tako da je ona okupila tim ljudi, osnovali su udruženje, postoji zvanična edukacija koja ide, postoji udruženje. Tako da sam ja završila tamo edukaciju, postala na nivou Srbije i sertifikovani Bahov praktičar, a pre toga sam bila mahom samouka u smislu literature koju sam mogla da nabavljam, knjiga i tako se obrazovala i iščitavala literaturu. Tako da sam od pre nekoliko godina i zvanični terapeut Bahovim cvetnim esencijama. One se odlično uklapaju sa psihološkim radom. Zato što kao što sam htjela pitati, kakav je to spoj? Kako to funkcioniš? Odličan je spoj. Stvarno je odličan, mada moram odmah da kažem da to nije panacea, što se kaže, odnosno lek za sve, kao što ništa nije lek za sve. Tako da postoje osobe koje u zavisnosti i od ličnog senzibiliteta i od problema koji se tretira, neke reaguju vrlo brzo, vrlo intenzivno i izuzetno pozitivno. Kod drugih to ide malo sporije i zahteva duže vremena. Osobe koje su generalno senzibilnije, više u nivou emocija, više osjećajne, više osjetljive, po pravilu brže reaguju na Bahove cvetne esencije, što je negdje i logično, s obzirom da su one i usmerene na taj deo emocionalno i mentalnog. Ono što volim i želim da napomenem, to je da su izvanredne za decu, zato što deca generalno kada imaju neki emocionalni ili psihološki problemčić, oni prvo to ne znaju da verbalizuju, tako da zvanični psihoterapijski pristupi nikada ne dolaze u obzir kada je u pitanju rad sa decom, nego se u radu sa decom obično više koriste te neke indirektne tehnike da oni crtaju, da oblikuju plastelin, igra lutkicama kroz neku
vrstu ekspresije, da oni nekako izraze i projektuju sadržaj koji njih tišti. Bahove cvetne esencije direktno idu na te neke problematične emocionalne aspekte, tipa strahovi, nedostatak samopouzdanja, proživljeni šokovi, bilo šta da je u pitanju. Tako da deca, pošto su mnogo fluentnija, nemaju toliko naslaganih iskustava, nemaju toliko potiskivanja kao mi odrasli, kod njih po pravilu Bahova cvetna terapija mnogo brže da rezultate. A kažem, kod odraslih već zavisi od tog senzibiliteta, od problema i ono što smo ranije pričali, ali generalno, ako mogu da izvučem neki zaključak, ja njih izuzetno volim, izuzetna su velika pomoć u psihološkom radu i zaista se postižu značajni rezultati. Kod kojih problema su Bahove cvetne esencije najučinkovitije? To je dosta teško pitanje, zato što više zavisi od ovih nekih faktora koje sam pre spomenula, u smislu senzibilitet, introspektivnost, nego sama vrsta problema koja se tretira. Ali mogu da kažem, recimo, da smo imali odlične rezultate u tretiranju strahova, paničnih napada, potiskivanja, impulsivnih oblika ponašanja, obsesivnih misli, odnosno, kako se to kaže, obsesivno-kompulsivni sindrom, rigidne, netolerantne i, što je jako važno, stres. Znači, svi mi danas dosta patimo od stresa zato što je sve jako užurbano, stalno negde žurimo, jurimo da postignemo i da stignemo. Tako da je stres generalno prisutan kod većine klijenata koji dolaze kod mene, tako da često ubacujemo i tu kombinaciju za smirenje. Ljudi koji ne mogu da spavaju također, koji su napeti. Tako da generalno se Bahove cvetne esencije smatruju za zatvoren sistem, u smislu da one prepokrivaju sve moguće disbalanse koje mogu da se jave u sferi emocionalno-mentalnog. Tako da bi generalno teorijski mogli da kažemo da Bahove kapi prepokrivaju zaista sve disbalanse. Čak mogu da napomenem da i u psihotičnim fazama, imala sam klijente koji su imali psihotične faze i izuzetno lepo smo uspevali da ih tretiramo i da se oni nekako vrate u taj racionalni aspekt funkcionisanja na zaista vrlo, vrlo brz i uspešan način, što je sa psihijatrijskog aspekta gledišta zaista važna stvar. Da li mogu i preventivno da se koriste? Da, naravno. I bilo bi super da se koriste preventivno. One su tako i osmišljene. Sam dr. Bah, možda da kažem koju rečenicu o njemu, on je bio lekar po struci, živao je s početka, krajem 19. i s početka 20. veka i za svoje vreme je zaista imao uspešnu lekarsku praksu u Londonu. On je bio vrlo intuitivan i mudar čovek i vrlo brzo je, radeći sa pacijentima, počeo da uviđa da slični karakteri, tipovi osobe oboljevaju od sličnih bolesti, tako da je nekako dosta brzo tokom svog profesionalnog rada on došao do zaključka da u stvari sve fizičke bolesti koje se javljaju u našem telu, ukoliko nisu uzrokovane nekom intoksikacijom ili fizičkom povredom, da su direktno povezane u stvari sa našim psihološkim i emotivnim bićem. I onda je on u jednom momentu oboleo od kancera. Bili su mu prognozirali svega 6 mjeseci života. Ono što je jako važno, on je tu situaciju iskoristio samo da zatvori svoju lekarsku ordinaciju, da se povuče u prirodu i da počne da traži lekove za balansiranje emocionalno-mentalnih aspekata. Znači, on se uopšte nije aktivno bavio lečenjem same bolesti na fizičkom nivou, nego sve što je radio, radio je da kad bi on upao u neko negativno emocionalno-mentalno stanje, on je u prirodi tražio biljku koja to može da mu istretira i kako se balansirao na tom ličnostnom nivou, tako se bolest spontano povukla. I sad ja znam da ovo zvuči relativno frapantno u današnjoj epidemiji kancera i ovo svakako ne znači da osoba koja ima fizički problem ne treba da ga tretira sa fizičkog aspekta. Treba, ali po mogućstvu na što zdraviji i prirodniji način. Ali govori o tome koliko je u stvari balansiranje na tom nivou ličnosti od izuzetne važnosti za naše izlečenje, kako psiholoških tegoba, tako i fizičkih. Šta tvoje iskustvo govori? Zbog čega nam se dešavaju ti disbalansi na tom psihičkom nivou? Dešavaju nam se disbalansi zato što, kako bih to rekla, odvajamo se od sebe, od svoje ličnosti, od svoje prirode. To može počne na jako ranom nivou, kada dete ne dobija podršku od roditelja da se razvije u pravcu u kojem dete samo osjeća da treba da ide, u smislu nekih afiniteta, načina reagovanja. Mislim, vi od najranijeg detinjstva imate obrazac da se dečacima ne dozvoljava da plaču, recimo, i da budu kenkavi, ili da se devojčicama ne dozvoljava da budu borbene, agresivne ili ne znam ja kakve. Znači, već u startu, ako ste se rodili kao dečak ili devojčica, sama ta kategorizacija u odnosu na pol već donosi određene obrasce kulturološke, šta se očekuje od uloge dečaka, šta se očekuje od uloge devojčica. Znači, to je nešto što je kulturološki prisutno, a sa druge strane sami roditelji donose sisteme verovanja o tome kako deca treba se vaspitavaju kroz transgeneracijski, naravno kroz porodicu, na koji način su oni bili vaspitavani, najčešće tako i oni nastavljaju da vaspitavaju svoju decu, čak i ako ne žele, zato što ti neki
nesvesni mehanizmi kod nas stvarno intenzivno rade i funkcionišu i od nekadašnje rečenice ja nikada ovo neću raditi kao što su meni moji roditelji radili, uhvatimo sebe nakon 10, 20 da ili 30 godina da kako ponavljamo iste obrasce. Tako da od najranijeg detinjstva generalno se deca inhibiraju i nekako u strahu da oni ne uspeju u životu, naravno da se to sve radi iz najboljih namera, roditelji ih negde modeliraju i onda u zavisnosti od toga koje su lične frustracije roditelja, znate i sami, roditelji često ono što sami ne ostvare, pokušavaju preko deca da ostvare, ako sam ja ovde pogrešio ti sigurno nećeš, ako sam ja pravio ovu vrstu problema ti sigurno nećeš i onda nekako kao da pokušavaju da kopaju korito reke i da usmeravaju decu tamo gde oni misle da je to najneophodnije. I mi naravno nikada ne možemo znamo šta je dobro za našu decu ili za bilo koga drugog osim nas samih. Ima ona jako lepa pesma od Halil Džubrana, ja mislim, koja govori baš o deci u smislu kako su deca strele života koja su odapete od nas, kako oni nisu naše vlasništvo, nego su oni kao manifestacija života koja je samo došla kroz nas. I jako lepo ta pesma u stvari opisuje kako su deca autonomne tvorevine, kako definitivno sve što mi treba da radimo jeste naravno da im obezbedimo pre svega fizičku zaštitu, sigurnost i uslove života. Sa druge strane, da im pružimo izuzetno puno ljubavi i podrške i naravno da mora da postoji korektivni rad ukoliko dođe do nekog disbalansa, ali već sam disbalans će se javiti kao posljedica nekog neadekvatnog obrasca sa ranijeg stadijuma. Moj stav je generalno da deca, niti bilo koji čovjek, nisu kvarni u samoj svojoj suštini, da se neko rodi na neki način neispravan pa da to treba korigovati, nego da se svi negde rodimo prilično čisti, ali da u zavisnosti od svih obrazaca sa kojima se susrećemo, da nas to nekako oblikuje i onda to oblikovanje naravno zna da pokaže i određene disfunkcionalne obrasce ponašanja. Vredi da spomenemo ovdje i prenatalnu psihologiju, znači na prethodnih decenija istraživanja na polju prenatalne psihologije su uznapredovala u velikoj meri zbog samog napredovanja tehnike koja može da detektuje ponašanje bebe i način reakcije u majčinoj utrobi, a naravno i postnatalno kada se prati ponašanje bebe. Uglavnom, siže je da su bebe izuzetno senzibilne još u periodu trudnoće, da ne govorimo o ranom detinjstvu, prvih nekoliko godina, koliko su ključne za formiranje našeg i intelektualnog i emocionalnog kapaciteta i načina reagovanja. Tako da čak po nekim istraživanjima već od 5. do 6. nedelje trudnoće bebe počinju da pokazuju i individualni način reagovanja na spoljašnje stimuluse. Znači, gde se više ne govori o samom instinktivnom reagovanju, ima određeni stimulus pa se instinktivno na određeni način reaguje, nego već bebe u skladu sa svojom individualnošću pokazuju različite tipove reagovanja, znači čak od 5. nedelje, što je potpuno frapantno. Također, istraživanje pokazuju da su bebe izuzetno osjetljive na emocionalni odnos između majke i oca, naravno na emocionalni status majke tokom same trudnoće. Pa onda postoje, to su one dubinske psihologije i psihoanalize koje su došle do otkrića da ukoliko trudnoća nije bila željena, da to i tekako zna da se odrazi na psihološku strukturu deteta kasnije, u smislu nekog osjećaja krivice, manje vrednosti, odbačenosti i tako. Tako da, ono što je jako važno jeste da treba shvatimo da smo mi vrlo tanana bića od samog našeg začetka pa kasnije i da se na vrlo suptilnim nivoima jako važne stvari odigravaju i da zaista treba voditi računa o tom emocionalnom stanju majke, roditelja, deteta od najranijih dana. I sad ako u tom prenatalnom i u periodu detinjstva prođemo, da kažem, relativno neokrnjeni, ako te neke naše nestabilnosti i neotežanosti nemaju koren tamo, zbog čega dolazi u tom nekom kasnijem periodu, kasnijem uzrastu do disbalansa? Da. Ono što je važno jeste da raniji disbalansi dovode do dubljih i ozbiljnijih problema koje kasnije i teže istretirati, a svi ovi kasnije dovode do tih nekih površinskih i lakše tretabilnih, da tako kažem. A ovi drugi što ste vi pitali, u stvari jeste negde uslovi života na koje nailazimo. Mislim, svi znamo da danas živimo u prilično stresnim uslovima, gde da počnemo od egzistencijalnog pitanja, gde su roditelji često u toj urnjavi da obezbede osnovne egzistencijalne uslove za funkcionisanje porodice, stresovi, pad kulturnog, moralnog sistema vrednosti. Nekako zaista su danas vremena mnogo, mnogo teža nego što su bila pre 2-3 decenije, kada je postojala neka vrsta izvesnosti kulture na visokom nivou, komunikacija topla, srdačna. Danas smo se stvarno nekako sveli na dosta teške kategorije, ali opet okolnosti su takve kakve su. Mi smo u njima i treba se trudimo da izvučemo maksimum i da izgradimo život maksimalno dobro i pozitivno koliko možemo. Postoji li način da mi
u svim tim okolnostima u kojima živimo i svim uticajima koje trpimo, negde sačuvamo svoju suštinu i budemo ono što jesmo. Reč je zadovoljni svojim životom. Da, postoji. Prvo je jako važno da vidimo koji su prioriteti koje smo mi sebi zacrtali i šta je ono što smo mi sebi postavili da je nama važno i da će nas učiniti srećnim. Pošto smo mi u egzistencijalnom, kako kažem, stiskavcu, svi manje više, svi negde mislimo kad bih imao više novca da priuštim sebi ovo ili ono, onda bi mi sigurno bilo mnogo lakše. To sigurno da stoji do određene mere, ali određene naučne istraživanja pokazuju recimo da materijalni momenat važi kao komponenta koja utiče na kvalitet našeg života samo u meri u kojoj su zadovoljene osnovne naše egzistencijalne potrebe. Nakon toga više ili manje novca se uopšte ne pokazuje kao, kako ja kažem, relevantna varijabla u određivanju našeg kvaliteta života. Ono što definitivno treba naglasiti, a to je da su ljudi generalno skloni da uzrok svoje patnje i nesreće traže spolja, zato što je mnogo lakše, naravno, okriviti državu, partnera, druge ljude, porodicu ili bilo šta. Mnogo je teže zaroniti u sebe, potražiti izvore nezadovoljstva, naći neko unutrašnje ispunjenje i poraditi na tome. Tako da, generalno bih naglasila to da prosto treba negde da se bavimo sa sobom i da nađemo neki sistem vrednosti koji će nas ispuniti. Ja jako često klijentima preporučujem puno prirode, zato što uslovi života u kojima mi živimo je jedan jako veliki informacioni tok i mi smo stalno obasuti sa jako puno informacija, a dosta od tih informacija su negativne, pogotovo ako gledate vesti, televiziju, tu u suštini retko kad može nešto pozitivno da se čuje. Priroda je, recimo, mesto gde je vibracija prirode, ona izvorna, tiha, mirna, gde mi nekako umirimo tu buru u našim glavama, gde uspemo malo da se opustimo, dublje da dišemo. Jako je bitno to neko isključenje iz tog svakodnevnog ludila. Da imamo neku svoju oazu, tišine, mira, meditacije, molitve, šta god, da radimo nešto što volimo, da radimo što nas opušta. Znači, jako je bitno da bi postigli tu neku unutrašnju ravnotežu, da organizujemo život tako da nema nekih velikih iskakanja i jako velikih stresova koliko god je moguće i sa druge strane da ga obogaćujemo sa što više sadržaja koji nama pružaju taj neki osjećaj mira i ispunjenosti. Znači, to može biti naravno i bavljenje sa decom, igranje sa decom, sa životinjama, sa biljkama, sa bašticom, knjige, hobi, šta god. Znači, samo je važno da negde, kako kažem, sistematično organizujemo svoje vreme u pozitivnom pravcu, a ne da budemo negde spontane posledice sadržaja koji se nama serviraju danas. Koliko smo spremni da radimo na tome? Pa, nažalost, ne puno. Nažalost, ne puno i ja čak vidim, pošto u Poliklinici Badavi gde radim, postoji jedan program rada sa pacijentima koji su oboleli od kancera i onda ja kao psiholog i baho praktičar radim i sa njima. Čak i u situaciji kada vi bolujete od tako ozbiljne bolesti, a danas je više nego dokazano da je kancer psihofiziološka bolest i da su psihološki faktori izuzetno važni u njegovom nastanku, ukoliko nije neka radijacija ili zaista neki agresivan spoljašnji činilac. Čak i u tim situacijama izuzetno opake bolesti gde je pitanje maltene života i smrti, čak se i tu klijenti dosta teško odlučuju da se zaista posvete unutrašnjoj reorganizaciji i reorganizaciji stila života, što je negde neophodno. Tako da možete misliti te kako je u svim ovim drugim situacijama gde nam toliko ne gori pod nogama. Definitivno to posvećenje našem unutrašnjem, preuzimanje odgovornosti, što je jako važno, i rad na tome najteže, ali sa druge strane i jedini pravi put koji može da nas dovede do nekog istinskog zadovoljstva i ispunjenosti. Sa kakvim problemima vam se ljudi najčešće obraćaju? Pa sa najrazličitijim, zaista sa najrazličitijim, ali recimo mogu da kažem da postoji neka grupa ljudi koja ima tako neke trenutne egzistencijalne krize u smislu da su razvodi, da su bolesti, da je gubitak posla, da je generalno neka životna tranzicija. Znači, postoji grupa klijenata sa takvom vrstom problema. Postoje klijenti opet koji se javljaju zbog neke akutne, urgentne situacije, da je nešto iskrslo, vanredno, proživljen šok, trauma, panični poremećaj da se pojavio ili nešto slično. I postoje klijenti koji se javljaju zato što već duže vremena, recimo, imaju neki problemčić i žele da rade na sebi, ali iz nekog razloga su tek sada potražili stručnu pomoć. I
Koji je procenat uspešnosti lečenja, da kažem, ili rešavanja njihovih problema? Nije to sve u principu bolest uvek, nego problem sa kojim se suoči. Generalno psiholozi više rade sa zdravom populacijom, u smislu koja nema neke ozbiljne psihijatrijske probleme, nego su to sve te neke, da tako kažem, neurozice, odnosno problemčići koje manje više mnogi ljudi imaju u manjem ili većem intenzitetu. Što se tiče procenta uspešnosti, to mi je jako teško da kažem, a da budem objektivna, zato što postoji veliki broj ljudi koji dođu jednom, pa ne dođu dugo vremena, pa se jave posle 5 godina, ili se ne jave nikada, ili neko dolazi jedno vreme. Ja nemam uvid, nemam, kako kažem, statističko praćenje i uvid u broju klijenata koji dođu, pomoglo im je u ovoj ili ovoj meri, ili im nije pomoglo, i onda zato ne mogu da kažem tačno koliko je procenat ljudi. Ali sa druge strane, ljudi koji dolaze kod mene, zaista vidim kod njih značajan napredak. Tako da bih ja rekla da pomaže, ali da možda najviše pomaže ljudima koji žele da im se pomogne. Zato što, znate, bez obzira i ako dođe neki klijent kod vas, to ne znači da je on spreman da se menja. Može da bude pritisak porodice, okoline, uput od lekara, bilo šta. Postoji u psihologiji taj termin sekundarna dobit od bolesti, a to je da klijent, recimo, odbija da se izleči na svesnom ili nesvesnom nivou zato što mu prija specijalan tretman, da ne mora da radi, da svi negde titraju oko njega skakuću. Prosto, kako kažem, pacijent sa nekim problemčićem je uvek fokus pažnje u porodici, u tom nekom užem krugu funkcionisanja, i nekom, recimo, to prija i negde želi da se ušuška u tom identitetu. I onda su to ljudi kojima čitavog života nešto fali, ili ih nešto boli, ili su hipersenzibilni, ili su preosetljivi, i koliko god se vi trudili, vi ne možete takvim klijentima da pomognete, sve dok klijent sam ne shvati da je to obrazac koji on negde neguje iz nekih drugih razloga, i dok se ne osvesti i ne promeni sam taj obrazac, neće doći ni do poboljšanja na drugim nivoima. Tako da generalno svi ljudi koji žele, ja često kažem klijentima, važno je samo da oni odluče da su zaista željni i spremni na promenu, sve ostalo je manje bitno. Zato što kada mi donesemo neku odluku da promenimo nešto u životu, automatski se u našem životu to i menja. I onda je manje bitno da li će pomoći psiholog, Bahove cvetne esencije, knjiga koju će pročitati, emisija, film, šta god. Kako kažem, kada smo mi spremni za promenu, dolaze informacije koje mi u tom momentu uspevamo da percipiramo kao važne, i te informacije u stvari donesu taj shift, taj skok. E sad, nekada je to lakše, nekada je malo teže, ali u svakom slučaju odluka je definitivno najbitnija. Ključ je u nama. Ovaj, apsolutno. Kao i za sve ostalo. Ono što je interesantno jeste da vi u pristupu sa pacijentima primenjujete integrativni taj neki pristup. I to je pristup koji zvanična medicina počela u poslednje vreme da prihvata. Znači, posmatra osobu kao celinu, leči, odnosno oklanja i uzrok, leči posledicu, ili tako. Da, ja se jako nadam da će zvanična medicina u skorije vreme sve više prihvatati taj integrativni pristup. Još uvek su te neke stare medicinske škole prevashodno fokusirane na telo, na tu površinsku ravan, na posledicu. Vi, kako kažem, kad dođete kod lekara, imate, ne znam, visok krvni pritisak ili holesterol ili problem sa srcem ili šta god da je u pitanju, nekako se to odmah kategorizuje, odmah mu se prepisuje medikamentozna terapija i tu nema mnogo dalje priče. Tako da je to stvarno jedan dosta površinski pristup. E sad, naravno, ima lekara koji su otvoreni i ka dubljem pristupu, ali to je još uvek mnogo više na nivou pojedinaca nego što ima izgleda da to u skorije vreme bude i na nivou institucija. Ali ono što je jako važno jeste da mi zaista jesmo psihofizička celina. I to danas potvrđuju i mnoga istraživanja. Čak postoji grana nauke koja se zove psihoneuroimunologija, i ta grana nauke precizno određuje mehanizme putem kojih naše emocije deluju na naš endokrini sistem i kako taj endokrini sistem menja određene fiziološke funkcije u našem telu. Dakle, to sad više nije samo teorija gde neki tamo holistički terapeuti zagovaraju priču o našem integritetu, nego je to zaista danas i na naučnom nivou potvrđeno kako su naše emocije i naša zbivanja u telu direktno povezane. Na to su bukvalno kao dve strane istog novčića i tu nema filozofije dalje. Mislim, sasvim je logično da shvatimo da naše telo nije neka odvojena mašina koja funkcioniše odvojeno od naše ličnosti, nego da smo mi jedna povezana celina. I ono što je možda isto važno napomenuti jeste da ta celina uglavnom funkcioniše od gore prema dole, odnosno od suptilnijih nivoa ka sve grubljim. Što bi se reklo, to je i doktor Bach pričao, prvo disbalans nastaje na nivou emocija ličnosnog, i onda ukoliko mi duže vremena boravimo u tim nekim negativnim emocionalnim stavima,
stanjima, onda se polako taj problem manifestuje i na nivou našeg tela. Recimo, štitasta žlezda je kod žena jako tipičan primer gdje žene s jedne strane dosta često danas imaju problem sa štitastom žlezdom, a sa druge strane možete prepoznati i psihološki obrazac koji stoji iza toga. To su obično žene koje su preopterećene, koje su pod stresom, koje stalno imaju neke osjećaje lične borbe sa sobom, sa porodicom, sa decom, sa svetom, bilo čime, ali stalno postoji taj neki veliki napor, veliko ulaganje, veliko psihološko iscrpljivanje i onda vremenom dolazi i do problema rada, konkretno što se tiče ove štitaste žlezde. Da se vratim na taj integrativni pristup. Da, što dakle, on konkretno podrazumeva? Da, u mom slučaju. U mom slučaju on podrazumeva pre svega rad na psihološko-ličnosnom, a pored toga jako često volim klijentima da preporučim i menjanje režima ishrane, fizičke aktivnosti, određene suplemente i generalno i na nivou tela ako možemo da poguramo, pošto bez obzira što svaki problem koji, kažem, ako nije uzrokovan nekim agresivnim spoljašnjim faktorom, ima uzrok na psihološkom nivou ličnosti. Ako je došlo već do konverzije na fizički nivo, odnosno do fizičkog problema, onda je dobro po meni da se pogura i sa fizičkog nivoa, zato što bi dosta dugo vremena trebalo sa psihološkog, kada vi balansirate psihološki nivo i onda dok se taj balans ne spusti na nivo telesnog, zahteva dosta vremena, zahteva proces. A ovako, ako vi istovremeno radite i na psihološkom i na fiziološkom, naravno na prirodan i zdrav način, onda mnogo više ubrzavate priču i što ja kažem, mislim, to nisam ja izmislila, to postoji još od ranije, to pravilo da se ti različiti tretmani, da se njihov efekat ne sabira, nego se množi. Znači, vi nemate prost zbir tih pojedinačnih tretmana, nego imate novi kvalitet zato što postoji sinergija među delovanja i onda to sve ide mnogo brže. Tako da ja generalno volim da obuhvatim nekako klijenta psihofizički. Zdrava hrana je moja velika ljubav i dosta sam je proučavala. Čak sam bila upisala i neke studije na tu temu, ali nisam bila nešto zadovoljna kvalitetom studija pa ih nisam nastavila. Ali generalno mislim da je to jako važno. Znači da mi vodimo računa o svakom aspektu našeg funkcionisanja. Znači da vodimo računa o našem telu, o hrani, o čišćenju tela, o toploti, hladnoći, fizičkoj aktivnosti, sve svežem vazduhu, količini sunca, što je sve što se tiče negde našeg tela i naravno što se tiče naše psihi i naših emocija, da vodimo računa o odnosima sa ljudima, o našim razmišljanjima, da osvešćujemo u kakvim emocijama mi boravimo u toku dana, bez obzira što mislili da su možda za te emocije odgovorni drugi ljudi, ali smo mi ti koji ih proživljavamo i emocije ostaju u našem telu i deluju na njega. Široka tema, izuzetno, da, i mogli bismo o njoj da pričamo, ali evo konkretno što se emocija tiče, kako da se izborimo sa njima? Istina ima u onome da zapravo događaj, sve ono što nam se dešava, da prosto naš odnos prema njima zavisi samo od nas. Znači nije do događaja, nego do toga kako ćemo mi te događaje prihvatiti. E sad, nije to baš uvek lako izvesti na taj način da emocije budu uravnotežene, stabilne, da mi budemo prosto uravnoteži, u miru, u stabilnosti. Kako to postići? Ovo što ste vi rekli... Da li moguće uopšte? Moguće je. Uvek je moguće puno, ali možda nije moguće sve. E sad, u okviru toga što je puno, mi treba da se trudimo da izvučemo maksimum, prosto ukoliko želimo da naš život bude nekako pozitivniji i na većem nivou kvaliteta. Ovo što ste vi rekli, to je jako važno, u smislu da na isti događaj ili na istu situaciju da mnogi ljudi reaguju na različite načine. To prosto govori o tome koliko naša ličnost i koliko naše svesno opredeljenje određuje kako ćemo mi reagovati. E sad, postoje one osobe koje smo spomenuli s početka, koji su nažalost još uvijek većina i kojima je najlakše da kažu ovaj me iznervirao, danas je majstor uradio ovo ili nije uradio ovo, poštar je uradio ovo ili ono, političari, država i tako, i mi nekako spontano reagujemo ljutnjom, razočarenjem, besom, frustracijom na sve te spoljašnje stimuluse. To je negde najjednostavnija, ali i najtoksičnija varijanta. Sa druge strane, možete da zastanete, da se zapitate da li je to realnost koju vi želite da živite i da li želite nekako drugačije da se ponašate. I to je taj moment odluke o kojem smo pričali malo pre. Ja definitivno lično mislim da je odluka zaista jako bitna. Kad vi u jednom momentu donesete odluku da zaista više ne želite da budete tako stihijski nošeni nekim negativnim spoljašnjim ili bilo kakvim okolnostima, vi postajete na neki način kormilar svojih unutrašnjih osjećanja i određujete u kom pravcu ćete se kretati. E sad, od momenta kada ste odlučili, birate tehnike,
tražite način, ali to je kasnije sve, kako kažem, to su kasnije sve koraci kojima vi osvajate veštinu postizanja sve kvalitetnijeg i kvalitetnijeg života, ali kažem, ukoliko ne donesete tu odluku i ukoliko ne zauzmete taj početni stav, ovo kasnije sve ne može da se desi. Svakako da je moguće i to je u velikoj meri povezano i sa onim što smo malo pre pričali. Znači, treba naći načine koji nama prijaju, koji su nama bliski i koji pomažu da mi postižemo što pozitivnije unutrašnje stanje. Onaj koji je sklon impulsivnom reagovanju svakako prvo treba da poradi na kontrolisanju te impulsivnosti, da nauči da kontroliše impuls, da diše. Recimo, disanje je jako moćna stvar, to isto vredi da spomenem. To su koristili još mnogi jogi i danas se koristi u trenizima joge, koristi se i u psihologiji. Generalno, moderna psihologija voli da preuzima malo te neke tehnike iz istočnjačkih tradicija posljednjih decenija. Ima par koncepata koji su jako dobre rezultate pokazali u terapiji određenih problema, da su čisto preuzeti iz budizma ili iz neke meditacije. Što se tiče disanja, recimo jedna mala informacija. Znači, disanje je direktno povezano sa našim emocijama. Kako kada mi postanemo besni, ljuti ili uplašeni, automatski se menja naše disanje, postaje pliće, postaje brže. Isto tako, svesnom promenom i uticanjem na naše disanje, mi utičemo na naše emocije. Znači, ne postoji nikakva teorijska šansa da vi dišete lagano, sporo, svesno ili duboko i da pri tome budete napeti ili nervozni. Znači, to je prosto nemoguće, to su potpuno povezane stvari. Tako da ja recimo svojim klijentima često u situacijama stresa, napetosti, paničnog straha ili bilo čega, čak i u svakodnevnom funkcionisanju, često im spominjem da obraćaju pažnju na svoje disanje i recimo za početak da rade na tome da svesnije i dublje dišu. Disanje ima još jednu važnu komponentu, a to je pored toga što nas emocionalno smiruje, mi kada držimo pažnju na našem disanju, mi se isključujemo mentalno od svih tih zilion stvari na koje smo konektovani i o kojima brinemo i bivamo, što se kaže, u ovde i sada. I onda, em što se mentalno isključujemo, pa uspevamo da se opustimo zato što ne brinemo milion stvari, em što dubokim i opuštenim disanjem smirujemo naše emocije. Tako da je to jedna vrlo jednostavna vežba sa kojom se vi i mentalno i emocionalno opuštate i to možete da radite koliko god je potrebno puta u toku dana. S početka je potrebno možda da se isključite, da sedite, ležite i da to svesno radite dok malo ne ovladate tom tehnikom. A kasnije, evo nas dve dok razgovaramo, možemo da obratimo pažnju na naše disanje, da ga produbimo, opustimo, negde otpustimo tenziju koja eventualno postoji i, hoću da kažem, generalno u svim okolnostima i obavezama koje obavljamo u toku života možemo da koristimo tu tehnikicu koja može značajno da nam redukuje stres. Načina je mnogo, tehnika je mnogo, samo treba ovladati njima i treba ih na kraju krajeva pustiti prvo u svoj život. Sad, rekli ste da je u postizanju tog nekog emotivnog balansa veoma bitno i da prosto preispitamo neki odnos prema ljudima, odnos ljudi prema nama. Mislim, eto, živimo u takvom društvu vaspitavani, bar neke naše generacije, ne znam za ove, da prema drugima uvek budemo uviđavni, ljubazni, a često ti drugi znaju da budu energetski vampiri u našim životima. I šta onda? Tu se onda prosto javlja konflikt. Kako onda čovek da zaštiti sebe? S jedne strane ima neke norme ponašanja koje treba da ispoštuje, a s druge strane opet ima, eto, kako rekoh, energetske vampire koji prosto mu crpe svu moguću energiju. I to se direktno nadovezuje na onu priču malo pre što smo spomenuli o deci. Kada deca spontano reaguju, a mi modeliramo njihovo ponašanje, jedan od obrazaca toga je kad deca spontano nekog izignorišu ili udare ili nešto, mi to obavezno sankcionišemo. Naravno da ne treba potkrepljivati bilo kakav destruktivni oblik ponašanja kod dece, ali postoji agresija u obliku samoodbrane koja je zdrava, prirodna i instinktivna reakcija i postoji agresija u obliku disfunkcionalnog obrasca, odnosno naše unutrašnje prisile. Generalno, jako lijepo se u literaturi opisuje da treba biti kao dete. Pri tome to ne znači da smo mi uvek u obliku cveta, preveseli i preradosni, nego da smo mi prosto spontani i neinhibirani. Znači, deca, ako vi njih udarite, oni bi spontano vama vratili udarac, sem ukoliko ih pre toga niste za to kažnjavali, pa onda oni inhibiraju svoju prirodnu reakciju. Znači, negde treba da se trudimo da zaista reagujemo koliko god možemo spontano,
iz nekog našeg unutrašnjeg impulsa i naravno da vodimo računa, pošto smo već svesni, socijalno prilagođeni i sve to, da to bude u nekom kontekstu prihvatljivog socijalnog ponašanja. Ali ono što je jako važno jeste da ne treba prihvatati kompromise na račun našeg ličnog well-beinga, što se kaže, odnosno nekog osjećaja dobrobiti. Ovo što ste vi rekli, energetski vampiri, naravno da vi nećete ni sebi ni nikom drugom učiniti dobro ukoliko prihvatite da vas neka osoba konstantno crpi ili da vas neka osoba konstantno prenatrpava sa negativnim informacijama, sa kritikama. Ima jedna rečenica koja meni zaista u životu onako često mi dolazi i često je se setim iz Thomas Mann, Čarobni breg. Ta rečenica kaže tolerisanje zla je zlo. I to je meni odlična rečenica, koliko je jednostavno, a toliko potpuno efektno objašnjeno da definitivno tolerisanje bilo kojeg oblika zla ne ide na korist nikome. I da bez obzira da li se radi o roditelju, o pretpostavljenoj osobi, o bilo kome, definitivno ako neko ponašanje nije okej, ono nije okej i na to treba reagovati. Ali nekada neko i ne mora da vam čini neko zlo, jednostavno njegova energija samo može da vam ne odgovara. I u takvim situacijama prosto treba stvari postaviti na svoje mesto. Jeste, da, ovdje se reč zlo koristi u jednom generalnom terminu. Znači, ako se dešava bilo šta što nije okej za vas, za društvo, za sistem, što nije ni u ličnom, ni u opštem interesu, definitivno to ne treba tolerisati, pa bez obzira koja funkcija osoba ili odnos je u pitanju. Integrativni pristup pacijentu podrazumeva, dakle, i zdravu ishranu. Mm-hmm. Šta sad ona konkretno znači, s obzirom na to da smo svedoci toga da se svakodnevno suočavamo sa različitim rezultatima istraživanja. Pa jedan dan je jedna namirnica izuzetno dobra i preporučljiva, sljedeći dan već čitamo o tome kako nije. I onda čini mi se da se nalazimo u haosu. Jest, informacija. Šta prihvatiti, šta usvojiti, jest, šta ne. Jest. Tu ste potpuno u pravu i, nažalost, kapitalizam, pošto danas diktira mnoge stvari, diktira i mnoga naučna istraživanja, tako da ćete često vidjeti u novinama tekst o dobronamernosti, o dobroti ili, kako kažem, vrednosti neke namirnice, a pored toga ćete vidjeti reklamu o istoj toj namirnici ili o nekom proizvodu na bazi nje. Tako da jeste opšta konfuzija i tu se potpuno slažem, ali jedan savjet koji bih mogla eventualno da dam gledaocima, a to je da prvo negde slede svoj unutrašnji osjećaj. Postoji, po mom ličnom iskustvu, nekoliko obrazaca zdrave ishrane koji su izuzetno dobri, izuzetno efikasni u tretiranju čak i najtežih oboljenja, ali neće svaki od tih sistema podjednako odgovarati svakom. Recimo, imate makrobiotiku s jedne strane, imate sirovu hranu sa druge strane koja je potpuna suprotnost makrobiotici. U makrobiotici vi maltene ništa sirovo ne jedete, sve se termički obrađuje, ovdje jedete sve sirovo, ovdje je priča o enzimima koji se raspadaju na 40 i nešto stepeni termičke obrade i jako je važno da oni ostanu neoštećeni u integralnom obliku i da je to ono što nam daje u stvari snagu i jelan. U makrobiotici imate tu filozofiju balansa između jina i janga, onda imate sa treće strane neko vegetarijanstvo, imate sa četvrte strane onaj zvaničan nutricionistički pristup da treba jesti od svega pomalo. Tako da je teorija mnogo, ali ono što definitivno savjetujem i svojim klijentima i eventualno nekom gledaocu ako je zainteresovan za tu temu, jeste da sledi svoj unutrašnji osjećaj. E sad, tu opet postoji jedna mala caka, zato što su naša čula umeđu vremenu navikla na određene ukuse. Naš izvorni osjećaj je već negde distorziran u startu, zato što i u porodici nas uče da mi jedemo određenu vrstu hrane, a i kasnije kroz život. Tako da treba malo vremena da se taj unutrašnji osjećaj malo i pročisti, ali ono što su po mom merilu neki opšti standardi zdrave ishrane, to je što manje mesa i mlečnih proizvoda, što više biljne hrane, što više povrća, što više sirovog, ne mora da bude potpuno sirovo, ali možete nešto termički da obradite svega 5 minuta i da ono zadrži i do 95% nutritivnih vrednosti u odnosu na krčkanje supice od 2 sata gdje će većina vitamina i minerala da bude dezintegrisana. Tako da postoje ti neki opšti principi, pa onda da ne koristite belo brašno, proizvode od belog brašna, da to budu integralne žitarice. Naravno, ko je osjetljiv na gluten, treba da izbjegavate žitarice koje sadrže gluten. Sa druge strane, jako je važno izbjegavati industrijske prerađevine, jesti što manje raznoraznih grickalica, čipsića, keksića, slatkiša, bilo čega i to zameniti sa što zdravijom opcijom. Grickanje oraha, raznoraznih orašastih plodova, suvog voća i tako. Tako da postoje, kako kažem, ti neki opšti principi, a to da je sve ono što je denaturalizovano, osiromašeno u nutritivnim vrednostima i, kako kažem, intenzivno industrijski obrađeno, da se što više izbegava i da se maltene u potpunosti izbaci, ako je moguće, sa
druge strane da se unosi što više prirodnih namirnica, integralnih, što čistijih naravno. Ove što se tiče organske hrane, jedan interesantan podatak je, pošto većina ljudi kada se spomene organska hrana, misle da je to hrana bez otrova i to jeste istina, bez pesticida, insekticida i svih tih hemijskih preparata koji se koriste u konvencionalnom uzgoju. Ali također organska hrana zna da ima i do 70-75% više hranjivih materija u odnosu na konvencionalno uzgojenu hranu. Tako da to nije samo odsustvo otrova, to je i mnogo veća nutritivna vrednost. Generalno moj stav možda je malo ekstremističan, ali na osnovu iskustva i na osnovu celog stanja koje gledam oko sebe, čini mi se i da nije. Nekada je bilo dovoljno da vi budete umereni u svemu pa da budete zdravi. Danas mi se čini da to više nije tako zaista, zato što smo svedoci ljudi koji oboljevaju zaista u jako velikoj meri od raznih bolesti. Danas mi se čini da vi zaista, odnosno svaki pojedinac, da mora da povede zaista vrlo ozbiljno računa o zdravoj ishrani da bi zadržao neko optimalno zdravlje. Zato što pre svega namirnice su danas nutritivno mnogo siromašnije nego što su nekada bile. Generalno ima dosta više toksina u namirnicama nego što je nekada bilo. U zemlji nema dovoljno nutrijenata i mikroelemenata danas u odnosu na pre nekoliko decenija. Živimo u mnogo većoj količini stresa nego što smo nekada živjeli, tako da dosta faktora ide u pravcu osiromašenja našeg i načina ishrane i načina življenja i funkcionisanja. I zato mislim da je jako važno da posvetimo posebnu pažnju i ishrani i stresu i ličnom zadovoljstvu i ličnim emocijama da bi zadržali neko optimalno zdravlje i optimalan način funkcionisanja danas. I verovatno sad mnogima ovo zvuči kao nedostižno, kao nemoguće, jer s obzirom na finansijske mogućnosti koje imamo i na dostupnost nekih namirnica, ali nije zaista svako, ja mislim, u skladu sa svojim mogućnostima može da nađe načina da ta ishrana bude zdrava. Apsolutno. Vegetarijanska ili zdrava ishrana uopšte nije skuplja. Naprotiv, kilogram žitarica košta mnogo manje od kilograma mesa, kilogram povrća košta uglavnom dosta manje od kilograma mesa, tu je problematično voće, ali to je opet jedna mala iluzija, da tako kažem. Voće jeste naravno važno i puno vitamina, ali voće uopšte nije suština zdrave ishrane. Znači, po meni je mnogo važnije koristiti puno povrća u ishrani nego puno voća, zato što voće ima dosta i šećera, ima dosta tih nekih voćnih kiselina. Pa onda recimo po makrobiotici koja ide, koja se oslanja na taj princip jina i janga. Po njima je svaka voćkica i svaka biljka koja raste u nekom podneblju potpuno prilagođena za to podneblje. Sad kad govorimo o narandžama, mandarinama, bananama, to je po makrobiotici voće koje hladi, zato što je to voće koje je odraslo u tropskim predelima gdje ljudima prirodno potrebno da hlade svoj organizam u odnosu na te velike temperature. A kod nas se sagledava samo ta nutritivna vrednost, ok, narandžice imaju puno C vitamina, mandarina i svega toga, i onda mi sa jedne strane mislimo da činimo dobro unoseći veće količine C vitamina, a sa druge strane možda pravimo i neku vrstu disbalansa zato što hladimo svoje telo zimi kada nam je potrebno da nas nešto greje. Isto tako se recimo kaže za žitaricu kukuruz da hladi i da je ne treba jesti tokom zime nego leti, a recimo heljda i neke druge žitarice imaju to svojstvo da nam greju organizam. Tako da u stvari ono što je važno nije jedino nutritivna vrednost ta koja određuje da li je neka namirnica dobra i u kojoj meri, nego i te neke suptilnije forme njihovog delovanja koje mogu da učine da se mi, bez obzira što je nešto bilo nutritivno možda bogato, da učini da se osjećamo manje dobro ili manje komfortno. Tako da, to je ono što sam rekla s početka, najbolje je pratiti svoj unutrašnji glas. Postoje ta neka opšta načela gde svi znamo manje više šta je zdravo, a šta nije, a za koji režim ishrane ćemo se finalno opredeliti, to definitivno treba da bude u skladu sa dosluhom, sa našim telom i našim bićem. Evo sad ću možda započeti neku temu koja nije baš u direktnoj vezi s ovom, ali ipak jeste na kraju generalno posmatrano. Vi ste i porodični savjetnik i u procesu ste edukacije za porodičnog terapeuta. Interesuje me gde nam je danas porodica za koju kažu da je osnovna ćelija društva i zapravo baza, osnova svega. Pa ja mislim da je porodica kao i pojedinac u velikoj konfuziji u svim današnjim tranzicijama. Porodica kao osnovna ćelija, što vi kažete, u velikoj meri trpi, zato što su neke stare vrednosti potpuno poremećene u težnji da se izgrađuju neke nove, a opet te nove nisu izgrađene i nisu dovele do nekog kvalitativnog skoka, nego ova neka konfuzija i tranzicija dosta dugo traju, pa samim tim i bračni partneri i deca i sama porodica kao celina dosta trpi u svim ovim tranzicijama. Teško
teško je doneti neki finalni sud, ali je činjenica da danas postoje sve više porodica koje se razvode nakon dosta kratkog braka, nakon godinu, dve, tri dana. Dosta male dece ostaje bez jednog roditelja u smislu da deca ostanu uglavnom sa majkom, eventualno sa ocem, i onda često ne bude, često revanšizam između roditelja ide preko leđa dece, što je izuzetno toksično. I onda deca na taj način psihološki negde trpe, gube kako kažem, svakodnevnu prisutnost ili neku adekvatnu prisutnost jednog od roditelja. Tako da tu postoji dosta teških i delikatnih tema. Ali sa druge strane postoji sve veći broj porodičnih terapeuta. Naravno, nisu porodični terapeuti jedini koji treba i mogu uopšte da rešavaju ovu stvar. Ali postoji negde i polako sve veća svest ljudi i partnera i bračnih partnera koji kada prolaze kroz neku krizicu potraže stručnu pomoć i pokušaju nekako konstruktivno to da reše i da se uzdignu na kvalitativno bolji nivo funkcionisanja. To je tema za neku drugu emisiju, za neku priču posvećenu samo tome. Sad, s obzirom na to da nam vreme evo polako ali sigurno ističe, ova emisija nosi naziv Žene na svoj način. S obzirom na iskustvo koje vi imate u kontaktu sa ženama danas, da li uspevaju da žive živote na svoj način, u skladu sa sopstvenim potrebama, željama, karakterom, mentalnim sklopom, svim? Ja evo mogu da kažem da ja ženama danas skidam kapu, ali to ne zato što žene više cenim od muškaraca, nego nekako žene su u svim ovim tranzicijama o kojima smo pričale zadržale sve stare uloge i još su preuzele i neke nove, i onda mi se zaista čini da su žene danas poprilično preopterećene. Žene koje su danas zaposlene, imaju porodicu, majke su, domaćice, imaju odgovorne poslove, to je zaista po meni jedan veliki podvig uspevati ostati relativno normalan i funkcionalan u svim tim obavezama koje obavljamo u toku dana, zato što je to dupliran posao u odnosu na nekada, a niste rasterećeni, a odgovornost je nekako sve veća, konfuzija sve veća, stres sve veći, tako da zaista mislim da žene danas jesu pravi mali heroji danas. Naravno, ne može ništa da se generalizuje i ne govorimo o apsolutno svim ženama, ima i među muškim i ženskim svetom definitivno nekih problematičnih oblika ponašanja, ali ono što ja srećem u svojoj kliničkoj praksi ili u radu sa ženama, to su stvarno baš takve žene koje su nekako preuzele na sebe i ulogu zarade i odgovornosti i vaspitanja dece i odgajanja dece. Naravno da tu muževi postoje i muškarci, daleko od toga su oni diskvalifikovani, ali koliko su žene u toj nekoj tranziciji, toliko su i muški pol, i muški klijenti dosta zbunjeni sa celom tom tranzicijom. Nekada su bile jasne muške uloge i ženske uloge. Danas nisu jasne ni jedne ni druge, i onda muškarci su dosta, njihovo samopouzdanje je dosta poljuljeno sa tim, kako kažem, ne postoji danas a priorni autoritet muškog glasa, što je recimo nekada bilo. Tako da, kako kažem, i oni su dosta zbunjeni i dosta konfuzni, ali kažem, za žene mi se češće čini da su preopterećene nego za muškarce, što ne znači da muškarci manje brinu, ali generalno klijenti i muškarci sa kojima se ja srećem, oni uglavnom i dalje imaju svoj posao i rade svoj deo posla u vaspitanju, učestvuju manje ili više, ali obično manje nego žena, i u održavanju domaćinstva. A kažem, žene su opet te koje i rade puno radno vreme, i majke su puno radno vreme, i domaćice, i kuvaju ručkove, i vode decu na raznorazne sadržaje. Tako da danas mi se čini da je biti žena zaista dosta veliki podvig, u smislu ukoliko zaista radite sve te funkcije i ukoliko pokušavate da postignete sve što smo sad spomenuli. I koliko se u toj konfuziji gubi onda sama suština žene kao osobe? Pa to je dosta teško pitanje. To je baš dosta teško pitanje, i ono što izvesno trpi, to je da žena nema vremena za sebe. To je potpuno izvesno. Čini mi se danas, kažem, ovo opet ne bi trebalo da bude nikakva podela po vrednosti ili bilo čemu između muškaraca i žena, ali recimo opet često, odnosno češće srećem u svojoj praksi muškarce koji i dalje zadržavaju svoje hobije, interesovanja, imaju vreme za sebe, za stvari koje vole i nekako misle da im je to prirodno pravo. A sa druge strane, žene nekako gube to svoje prirodno pravo u svim obavezama koje smo malo pre spomenuli. Tako da samim tim one često postaju dosta frustrirane, nezadovoljne, preopterećene, zato što nemaju te time-oute, nemaju vremena kada da se isključe, kada da se rehabilituju. One po pravilu ne idu same nigde, ne priušćuju sebi individualno sve, ili u kontekstu porodice,
ili u kontekstu dece i nekako žena kao da danas nema vremena za sebe, nego se nekako dosta žrtvuje za porodicu, za decu i uopšte za sistem. Tako da mislim da je to taj segment gde žene dosta gube sebe, gde nekako ne mogu u celoj toj količini obaveza da nađu na kraju vremena i za sebe, nego se na kraju dana otprilike stropoštaju u krevet i ujutro probude i počinje ponovo. Da. Tako da bi bilo dobro ukoliko bi negde uspela u dogovoru sa svojim partnerom da podele sve količine obaveza. Postoje partneri koji, postoje bračni partneri koji tako funkcionišu i porodice, gde zaista muškarci u velikoj meri učestvuju u svim poslovima oko dece, oko domaćinstva, oko svih svakodnevnih obaveza i to je za potpunu pohvalu, zato što, što smo rekli, model više nije nekadašnji stari da žena brine o kući, a muškarac o zarađivanju, nego danas obično i muškarac i žena rade, ako imaju naravno sreće da rade, i zarađuju i samim tim i sve ove ostale obaveze bi bilo sasvim prikladno da se podele, pa onda da samim tim i ako ostane nešto slobodno vremena, da i muškarac i žena imaju vremena za sebe i da provedu sa svojim društvom, sa knjigom, sa nekim radom na sebi bilo šta. Znači da nekako na svim nivoima funkcionisanja da dođe do koliko toliko ravnopravne podele. Da li vi živite život na svoj način? Da li ja živim život na svoj način? Trudim se da ga živim koliko god, ono što smo pričali, postoji razlika, šta smo ona rekli na početku, da možemo da uradimo puno, ali ne možemo sve, da tako nešto. E, ja ga ne živim u meri da nisam uradila sve što želim, a to je opet, čini mi se, u velikoj meri uzrokovano okolnostima u kojima živimo, ali ovaj stepen slobode koji mi daje taj neki lični prostor i sve to što je omeđeno sa nekim spoljašnjim i uslovno rečeno objektivnim okolnostima, ceo taj prostor koji mi ostaje, ja se trudim da ga izgradim što kvalitetnije. I što se tiče nekog ličnog zadovoljstva, provođenja slobodnog vremena, unutrašnjeg rasta, rada na sebi, vremena koje provodim sa prijateljima, sa porodicom. Prosto se trudim da svoje slobodno vreme ispunjavam sa što više pozitivnih sadržaja. I veliko moje ispunjenje i rad sa klijentima. Tako da kad radim sa klijentima, to je meni zaista velika, velika satisfakcija i onda sam taj čin rada u stvari ne doživljavam kao rad, nego kao zadovoljstvo. Tako da je i to veliki, veliki izvor zadovoljstva u mom životu. Jelena, ovo možda ne deluje kao lična priča, ali samo na prvi pogled, s obzirom na to da sve ono o čemu ste vi pričali zapravo primenjujete u svom životu i živite život na taj način. Apsolutno, da. Hvala lepo na ovom gostovanju. Hvala i vama. Hvala i vama, poštovani gledaoci. Bila je ovo Jelena Vujačić, naša sugrađanka, inače psiholog. Nadam se da vam je njena priča koristila. Sa nekom drugom vidimo se narednog utorka. Hvala vam na pažnji i prijatno.